brže, bolje, ažurnije. Halo? Ništa. Pukla veza. Da. Da li si u kontaktu sa Aneli? Pa dobro, Aneli, kad je otišla da vidi ćerku, ja sam je rekao da poljubi Noru umesto mene. Jednom kad je bila, eto sad ta situacija, super finalna žurka, nije imao ko da me odvede kući, a nisam imao novca pri sebi. Bilo je pola šest ujutru, Aneli je došla i odvezla me do tog smeštaja, do te drugarice. Tako da nismo Aneli i ja prijatelji, niti možemo da budemo prijatelji. Jesmo nekad u kontaktu, prozborimo po koju porukicu, ali sada se družimo. Mislim da bi bilo i suludo i mnogo je tu stvari palo, teških reči. I sa jedne, sa moje strane ne toliko, ali generalno, eto, nismo u nekom sukupu, ne svađamo se, ne pijujemo se. Kuckali smo se danas, to je večera smo, dok je trajala ova emisija, imala... Sa kim se kucko? Pa, Aneli, šta je rekla? Ne mogu da kažem, mislim, generalno, rekla mi da ne govorim. Ja ću nju da ispoštujem, ja nikad nisam bio cinkara, ali lepe reči je imala sa Janjušom, to mogu da mu predam. Ajde nam malo, malo nam nagovesti šta je rekla. Jednu nam reč reci, pa ćemo mi da pogađamo koji je kontekst. Pa joj, smrad, ajde. Oprosti. Jedna od reči je smrad. I to mene interesuje stvarno. Tako da generalno, eto, mi nije krivo što se ta njihova ljubav tako završila. Ja sam tu čist... A je li bolje to za njih ili nije? Pa ja, očigledno i jesne. Očigledno i nisu bili jedno za drugo. Ja sam iskreno Ivana sudela u toj ljubavi. Ja njuž zna koliko sam bio tu za njih. I da ih savjetujem, i da ih trešim. Čak sam ja ispao do budala. Oni se mire, mene odjebu. Kad raskinu, onda sam im dobar, onda im trebam. Igrali su sa svojim mozgom. Ja sam zbog Janjuša i Aneli završio na lekovima, imao nervne slomove. I da ne kažem što sam sve radio zbog njih dvoje, jer su se igrali toplo-hladno sa mnom. On uroše... Pomaga i ta sam dobro. Uroše, u vezi smo kod te šiša. Kome ti da pomagaš? A, pa tebi sam, Janjuš, pomagao i smirivo te 100 puta i savjetovao te dobronamerno. Organizovao mesečnicu, pa se mi zbog te mesečnice napušavao i vređao i govorio sve i svašta. Trudio se tu za vas. Tešio, te špionirao te da ne možeš druge delike, da budeš vera njoj. Šta si sve radio, Janjuše? Tako da generalno... I na nokte ću da te vodim. I na nokte. Možeš li mi, mogu neku operaciju, teo bi da operišem dupe. Tako da, eto, Janjuš, ako si toliko otvoren i ako toliko imaš novca za razbacivanje, eto, a ne bi ko Majino. Majino mi je onako deguteku kamenje. Ja bi teo nešto malo prirodnije, brazilski, ako Janjuše može. Jedno čekam, sutra mi je let u 8 za Crnu Goru. Možda jadem sa njim, možda se spakujem u kofer. Imam ja te špijunske moći. Da, i špijunili i tamo i sve nam javljaju. Pa nema što nisam radio. Ja sam bio multipraktik za njih i na kraju sam prošao ko bosku pod trnjem. Kao mikser. Kao mikser si prošao. Tako je, ko mikser sam prošao. Odjebali me, izvrećali me, šutnuli me, ali dobro. Kao blender. Jeste, igrali ste sa mnom tako, blendirali ste po meni, Janjuše, to je jako dobro. Ali je dobro. Izvini, molim. Hajde da čujemo koga imamo na vezi. 0677-300-600. Ko je sa nama, izvolite. Halo. Dobroveče. Halo, dobroveče, Ivana. Veliki pozdrav vama. Hvala takođe. Dobro, ja sam malo starija žena pa gluva, ali dobro, čujemo sve duže. Bićemo glasni. Janjuše, dobroveče. Dobroveče, gospođo. What's your name? Janjuše, care, ti si, neću ja tebe da kritikujem, ti si moj omiljenik. A što bi me, gospođa, evo recite mi zašto bi me kritikovali. Evo, hoćete pohvali pust. Ne, dušo. Znaš ko je, dušo, mi se ne znamo kad će mi ja tebi... Pogledaj ti, vama se po glasu vidi da ste vi normalni. Ja sam pitala rođendan 12. marta. Se srećaš čestitko moj. Vi mi poslali? Da. Ti 12. marta rođendan je ova posla. Jel se srećaš čestitka? Kako je išla čestitka? Srećan ti je rođendan. Sećaš se, joj, sad sam zaboravila. Naći ćeš je možda. A sa potpisom Beara. O, vi ste Beara? Da, dušo, da. Pa kako ste, zlato moje drago? Dušo, pa ja mogu tebi biti majka. Znam, sve znam, penzionerka Beara, je li tako bilo? Razumeš, dušo. Sećam se i sećam se da ste mi poslali i slatkiša i vlažne maramice i svega. Joj, Janjuše, nećemo o tome. Slušaj me, da neću te, dušo, od početka sam pratila. E, Beara, brate li, imam čestitku tu u jednoj kući. Slušaj me, znaš, više srećan rođan, to je ta čestitka. Da, ona je Beara i pisala. Ja nisam moram vas pratila. E, samo me saslušaj, dušo, samo da ti gaš. Hoću sreći. Sve sam, dušo, pratila i mnogo bi poželela. Kako ti je kruna i tvojoj porodici, puno zdravlja želim.
Pa iskreno, gospodin... Slabo se čuje. Slabo se čuje. Mi vas čujemo odlično, pričajte vi, pa će Janjuš da vam odgovori. Hoću da kažem, kad budem, ja bih voljela, napisat ću ti telefon na Facebook kad sa krunom poželiš da dođeš kod mene da budeš gost. A gdje da dođe, gospođo? Kod mene gdje živim sa krunom. A gdje, gdje, koji grad? Banovo Brdo, Janjuše. To je Beograd. Ja sam sa Banovog Brda rođena, Banovo Brđanka. Na Banovom Brdu ja živim. A vi ste tu u Beogradu? Pa jesam, duša. Pa što po imenu znači ne sad... Pa kada dođemo? Pa da, u Beogradu. Kad ste slobodni, ja sam još 7 dana na moru, pa bi možda mogao u povratku da svratim. Evo sad u 5:30 možeš da svratiš kod gospođe. Na kaficu jutarnju, šta? Slušaj, ne samo da ti kažem. Ako vržeći želite da se... Ja sam, kad je bilo pitanje gledalaca, ja sam do 5:30 sedela. A početak vašega, 10 meseci sam presedela gledajući. Jel čuješ? Čujem vas, sve vas čujem i pomno vas slušam. Ja moram sad ovde prići jer neće da pojačaju kad su pozitivni komentari. Izvolite, gospođo. Slušam. Šaljimo kao i uvek od Jaška. Ne, mame mi moje, znaš šta, baš sam za srca hodimo. Ode on. Pojačao si samo gospođu. Gospođo, ništa ne čujem, daj reci nek pojačaju, Ivana, molim te. Ja čujem odlično. A gdje čuješ ti odlično, majke? Hoćeš reprizu? Ajmo iz početka, gospođo. Ko vam je bio favorit? On je bio. Naježio se. Bio je 23, dotična je bila jedinica. Ja sam ispucala samo, znam, po 40 poziva. Jednom i drugom. Majke mi, i to imam u telefonu, to sam rekao, oči od srca, rekao, to da uradim. I pratila se do 10 meseci do 5:30, kao da ovečer da legnete, legne mi ja. Treperim sam. Da sam sve pratila. Jeste vi vidjeli ono šta su mi radili? Jo, Janjuše, pa to bih želela da se mi u kućnoj atmosferi dođi sa krunicom. Šta imate na sebi, gospodine? I ja bi se slabo s tobom pričala. A kad bi mogli da se vidimo? Pa evo sad u 5:30, gospođo, kaficu, džezu stavite i stiže kao da su gotova pitanja gledalaca. Gospođe, nije dobro voditeljka, ne slušajte. Kaži. Ljubomorna je voditeljka. Nije, pa već sam ti rekla koliko ima godina. To znaju svi. Nećemo o tome sad pričati. Šaljimo od Jašara. Da. Dobro si, dobro si. Kažem, Janjuše, ovo ti je, napisaću ti telefon na Facebooku. Znaš, ne koristi Facebook od 2011. kad mi je žena provalila šifru. Jao, što ti bez obraza. Majke mi jeste da koristimo tad Facebook. Imate li Instagram, gospođo Beara? Nema, pa sve što nemam, ja to ne koristim, Njuša. Da vam gledam malo slike i lajkujem. Evo, daće vam Janjuš broj. Janjuše, daj broj, gospođi. Pa kako da stupimo u kontakt? Eto tako. Pa kako ću, ajde, pa pogledaj na Facebooku, pa ja ti napišem na Facebooku poruku. Nađete se po 13. Beogradske gimnazije u 5:45. Gospođo, znam da mi pišete na Facebook, ali ga ne koristim baš dugo. Imate li Telegram? Je li možeš da vidiš? Je li možeš da vidiš na Facebooku kada ti neko nešto... Jeste mi sada pisali možda? Nisam, pa pričam kako da ti napiša. Idemo na par sekundi dok gospođa napiše i vraćamo se da čujemo šta je napisala. Hvala.